Bilo kako bilo, činjenica je, i ja želim na to da se vratim, pričamo o ovim merama, činjenica je da je bilo primerenije da je tu meru vanrednog stanja donela Narodna skupština, činjenica je da bi to bilo primereno Ustavu, činjenica je da je to nosilo određene rizike sa sobom, ali, Bože moj, svaka profesija, svaka struka ima neke svoje rizike, obično prozivaju i kritikuju poslanike zbog, ne znam, lagodnog života. U tom smislu je imalo razloga, rekao bi, bilo bi bolje da je i ovoga puta da smo to učinili na sednici jednodnevnoj, kao što je bilo dobro da smo makar po modelu bilo kog evropskog parlamenta zasedali i razmatrali ove mere. Nije u redu što sada imamo 44 tačke, zapravo 44 stavke, da usvojimo jednim glasanjem, a da je jedna od njih je rebalans budžeta. Mislim da je barem rebalans budžeta trebao, gospodine Mali, da bude izuzet iz tog paketa. Važnije je još od toga, ostajem pri tvrdnji, nisam uveren, svim onim što sam čuo od predstavnika ministara, predstavnika Vlade i vladajuće većine, da nije bilo potcenjivanja problema u početku. Ja sam to i dokumentovao citatima juče, koliko je bilo izjava samo u rasponu 7 dana, znači krajem februara, ne negde davno, nego pred samu eskalaciju epidemije u Srbiji, koliko je bilo izjava tipa od toga da je to najsmešniji virus, do toga da uopšte neće doći u Srbiju, pa se to izjava sa samog kraja februara, do toga da 25 puta više ljudi svakog dana umre od ujeda komarca, do toga da je koronavirus slabiji od sezonskog gripa i tako dalje i tako dalje. Da škole ne treba zatvarati svega 2 dana pre nego što su zatvorene, i to su izjavljivali što predstavnici struke, oni koji su vidljivi bili na ovim konferencijama za štampu, što najviši predstavnici vlasti, predsednik Republike i predsednica Vlade. Da, i ministar zdravlja takođe. U tom smislu, dakle, ostajem pri stavu da je bilo početnog potcenjivanja, a onda se prešlo na dramatizaciju. Da se samo nedelju dana ranije su uvedene ove mere, sigurno bi posledice bile blaže i možda ne bi bilo potrebe za ovako radikalnim, drastičnim merama zatvaranja koje su preduzete. To je moje mišljenje i ne samo usamljeno. S druge strane, ja se potpuno slažem i nikada nisam rekao, čak sam izneo 4 pohvale i komplimenta na ono što je urađeno ili što mislim da je dobro urađeno bilo u okviru ovih mera. Ali sam rekao i što mislim da je loše. Ovoliko zatvaranje je kontraproduktivno. Ne samo sa stanovišta ljudskih sloboda, jer svako vanredno stanje ograničava do neke ljudske slobode, to je jasno, nego i sa stanovišta uspešne borbe protiv epidemije. Jeste samo Kina preduzela radikalnije mere. Nigde u Evropi nije bilo takvih, nema ovakvih mera. Srbija nije Kina, uz svo poštovanje i respekt prema kineskom modelu, kako borbe protiv epidemije, tako i privrednom modelu. Srbija nije Kina, a nije ni Severna Koreja i to prosto moramo da konstatujemo. I pokušaj da se napravi u bilo kom obliku neće uspeti, bez obzira koliko nekada se činili i nisu dobri, bez obzira koliko nekada delovali privlačno. A čak i u toj Kini, ne čak, nego je pogledamo, ako se ugledamo na Kinu, koliko puta se predsednik Kine obratio tokom krize sa korona epidemijom u Kini? Jednom ili 2 puta. Koliko puta se obratio predsednik Putin? Koliko puta se obratila Angela Merkel? Koliko puta se oglasila britanska kraljica? Macron? Dakle, hoću da kažem da niko, pogotovo u Evropi, ali evo i van Evrope, nije imao taj slučaj koji imamo mi, da svakodnevna obraćanja šefa države prosto preplave čitav medijski prostor. Jasno je da ima potrebe da se nešto kaže. Da ne pominjemo kada je 1999. to je bilo prvo vanredno, odnosno ratno stanje koje smo ove naše generacije doživele, koliko puta se obratio predsednik Slobodan Milošević. To svakodnevno pojavljivanje, možda se nekome čini da je to dobro, propagandno, efektno i korisno, ali postaje kontraproduktivno. Počinje da iritira. I ovi zvižduci, koji vidim da toliko smetaju nekima, ovi zvižduci 8 i 5, dakle, i ovo lupanje u šerpe ili zvižduci, su jednim delom posledica, jednim delom reakcija, poštovane kolege i draga gospodo, na to preterivanje sa
sa pojavljivanjem šefa države, bez obzira koliko li imao podršku, to nije sporno. I bez obzira koliko ga voleo jedan deo njegovih, odnosno voleo njegove pristalice. Ponavljam i naglašavam, korisnije bi bilo da se pojavljivao ređe, da se pojavio nekada sa nekim predstavnicima opozicije ili da je skroz povukao se u drugi plan i da su diskutovali samo predstavnici struke. Hvala, potrošili ste vreme, zahvaljujem.